Poštovani gledalci, velika mi je čast i zadovoljstvo da napokon preko puta mene sedi Vesna Đogani. Vesna, pre svega dobrodošla na Hype, malo smo na polju, ali nema veze još bolje. Lepo je vreme, ne? Da, hvala ti što si pristala da sa mnom uradiš intervju i da te pitam na početku kako si ovih dana. Pa, ajde da kažem da sam dobra. Jesi umorna od nastupa, je li vam sve onako jak tempo? Jak je tempo, ali ja to volim, ja to mogu i nekako, to najviše, to me najmanje nekako sekira. Evo, moram da te pitam na samom početku, nedavno ste sinu Adrianu proslavili punoletstvo. Da. Kakvi su utisci tvoji i Đoletovi? Pa vidi, puno sam utisaka, stvarno je bilo fenomenalno i stvarno je malo zahtevno kada se pravi neka takva organizacija i bila sam jako umorna posle svega toga, ali ono što je najvažnije je da je sin, baš tako kako je želeo, dobio takvu žurku, takvo punoletstvo, da svi drugari, pa čak i on sam pričao da je bilo najlepše i najbolje. A kaži mi, mislim, dosta stvarno i kolega došlo i ispoštovalo, da li on imao neku posebnu želju što se tiče nekog izvođača da mu dođe, da mu nešto otpeva ili je to onako bilo, kako mi kažem? Sve što je hteo, sve je nekako bilo u granicama normale i bilo je izvodljivo. Ništa nije sada nešto preterano, nije preterivao, nije izvodio nikakve, što ja kažem, krive drine. Znači, bilo je sve okej. Evo, ja moram da priznam da su komentari dosta po YouTube-u na tim videima sa rođendana devojaka, uglavnom mlađe generacije, naravno kako je lep, kako je zgodan, da li ima devojku, da li nema devojku. Pa ajde, evo da te ja iskoristim situaciju da pitam, je li on bez? Da li on ima devojku ili je to sve nešto onako klinički neozbiljno? Sad je slobodan. A sad je slobodan. Dostupan je. Dobro, devojke, evo slobodni, pa ako uspite da dođete do njega, što bi rekli, izvolite. Da, ako on izabere. Ako on izabere. Ma da. A Vesna, evo molim da pitam kao majku već sad odraslog dečka, kako bi reagovala kada bi Adrian sutra doveo pevačicu? Znači, ono, kad bi rekao, ja sam se zaljubio, mama, tata, ja hoću se ženim, da li bi podržala to? Ma mi njega podržavamo u svemu i o svemu pričamo. Ne bi to moglo da se desi nekako, mislim, sve situacije ne mogu da se dese tek tako iznenada, nekako uvek da postoji neka priprema i priča. I negdje neki logičan sled da bi ti kao roditelj, ako si dobar roditelj, znao da prepoznaš ako posmatraš svoje dete, da li nešto može da se desi ili da se ne desi. Iskreno da budem, mi bismo i razgovarali ko god da njemu bude partner, kakvu god da bude imao u budućnosti vezu, život, mi smo tu da ga podržimo, mi smo tu da mu budemo nekako oslanac i ljubav i mislim razumeću ga šta god, mislim ako se njemu neko sviđa, to je najvažnije da se njemu sviđa, da on bude sretan i zadovoljan. Ti bi baš deluješ kao mama koja je tu uvek za savet, koja je nekako onako baš i prijatelj i roditelj u isto vreme. Jesam, čak možda bih ja, evo što nam se dešavalo u prošloj vezi, da je curica nešto se na njega žali i ja dođem pa njega grdim. Kažem, mama, pa zar i ti? Rekao, brate, nisi u pravu, zamisli da neko tako Lauri, moje ćerke to tako, njegovoj sestri to kaže. Rekao, ja odmah zauzmem taj stav muško-ženski, šta bi kako bi bilo i budem u fazonu da budem nekako glas razuma, majke mi. Da, ali to nije lako i svaka ti čast, obično su roditelji ili pristrasni ili onako i onda to nije baš dobro. Ne, stvarno, znači, on je jedinka za sebe. Tako je. I neka bude nekako samostalan i nekako bude onako kako treba da bude, kakav će, mislim da sad se baš onako lepo pokazuje, baš sam u fazonu... Ponosna. Pa kad je dao intervju, kad ste se svi okupili, kad je on krenuo da priča, sam bilo okej, bravo, da li da se mi sklonimo da ga ostavimo, on je to nekako lepo sve... Izvini Vesna, to je njemu prvi intervju zapravo bio, je li tako? Prvi onako ozbiljan, zvaničan i baš onako, što se kaže, baš je bio onako izdominirao. Ali dobro, gledaj, on je nekako i rastao uz vas koji ste pred kamerama, nekako to, mislim, genij nije Ali te stvari, ja mislim, za te stvari se pripremaš i učiš. Znaš, dosta tvojih kolega koji je stanu ispred kamere, znaš, pa vokabular, pa da ćeš da kažeš, pa šta mi, pa ovo, ono, mislim, ima tu dosta nekih sitnica o kojima i razmišljaš i koje učiš i pripremaš se za to. On je jeste dete poznatih roditelja i jeste da je okružen raznim nekim snimanjima, ali on nekako uvek to sve izbegavao. I uvek se nekako sklanjao i ovo je nekako bio u fazonu, ovo je moj dan, ja ću da se obratim novinarima i bit će sve okej. Baš sam onako ponosna. I svaka čast. Da. Znaš šta, mislim da se ljudi možda neki put iznenade zato što on delovao dosta zrelo,
dosta pametno i dosta rečito, a to samo govori o tome da ljudi nekako i dalje imaju neke predrasude. I o nama i o deci poznatih roditelja. Evo ja moram da spomenem, gostovala si kod koleginice Vavane u podcastu, koji gledalci mogu da pogledaju naravno na našem YouTube kanalu ukoliko nisu gledali u premijeri, što bi rekli. Nekako smo iskomentarisali i ja i ona da nekako kao bijete glas, kao da si nezgodna. U stvari ja sam čula za tebe da do tebe se jako teško dolazi. Sad bih voljela da kažeš prosto da jednom za svagda ljudi shvate da ti nisi nikakav ni namćor, ni ništa, nego da jednostavno ne želiš ni ti sad da se odazivaš možda svaki put, možda ti je dosta svega. U čemu je stvar? Evo jednom... Pa jednostavna je stvar. Pošto ja nemam nikakvu armiju menadžera i raznih nekih ljudi koji bi mene, to su u inostranstvu, drugačije radi, ali pošto nismo u inostranstvu, nego smo ovde gde smo, ajmo biti nekako prizemni i normalni, smatram da sam ja ta koja odlučujem čim ustanem šta ću i kako ću tog dana da radim. Koliko želim sebe da dam u svim mojim, da kažem, obavezama. Sad, ja sam ta koja biram kada i koliko ću da se pojavljujem. Svako ko preteruje u bilo čemu, dođe do situacije da nekako kada se pretera postane više dosadno i ljudi ne žele onda da ne obraćaju pažnju na tebe. Mi, javne ličnosti, moramo da imamo ipak i odgovornost i dozu mere koliko se i kada pojavljujemo i gde. Eto i samo iz tog razloga, a pošto sam sama u celoj priči, sama odlučujem i sama nekako stavljam sebe, nekako tu neku zaštitu nevidljivu da ne može baš svako da dopre do mene, ali kada dopru u pravom momentu i kada sam i ja raspoložena, da dam najlepše moguće od sebe u tom momentu, jer zašto bi ti trošila kredit moj i sebe, generalno tvoj, ako možeš da me sačuvaš za neku baš ekskluzivu i da baš bude onako, poenta je da to što ti uradiš da bude gledano. Da, a da ti budeš raspoložen i da nekako i ja dobijem od tebe baš sve kako treba. I nekako razmišljam za preduzeće i za tebe i za mene. Tako je. Sjajno si to objasnila. Evo ja moram da kažem, grupa Đugani zaista evo postoji, mislim, već 30 godina. Ti si od 2003. sa Đoletom u braku, a u grupi si od kad? U 2002. 2001. na drugu smo mi prvi album izbacili. Ja moram da te pitam jednu stvar. Nekako Đugani postoji... Idu za Novi Sad. Da. Grupa Đugani zaista je jedna od retkih, ako ne i jedina grupa koja se održala nekako taj tempo svih tih decenija, da kažem. I sada nekako jedno vreme vas možda manje bilo nego što vas je sada i što vas je bilo. I onda mnogi komentarišu da si ti nekako aktivnošću svojom na TikToku digla vas nekako opet u taj hajp. Da li smatraš da su te tvrdnje takve, kakve jesu, ili misliš da je doprinelo to dosta? Jeste, pa mnogo je doprinelo. Prvo, ne samo zbog medija, doprinelo je da ja doprem do publike. Da. Jer sada je sve nekako prebačeno na te društvene platforme. I prosto, kako ćeš ti ako se, a televizijski format se dosta promenio. Nekada davno su postojale muzičke emisije, muzički urednici, emisije i gostovanja i postojao je prostor gde muzičari mogu da promovišu svoje albume, kasete u ono vreme, CD-ove kasnije. A sada je nekako sve prestalo da postoji, jako malo muzičkih i zabavnih emisija postoji. I onda te društvene mreže nekako nama, koji znamo da ih koristimo, služe kao neka vrsta medija. Tako je. I ja onda to koristim, ja mislim, pravu suštinu iz te cijele priče, najbolji mogući sadržaj plasiram i tako sebe prezentujem. Tu je dosta bilo, ti si žena koja zaista fantastično izgleda i nekako zaista si pojava gde god da se pojaviš, ali moram da primetim da negde ja i ti smo tu, da kažem, sličnih godina i ja ne mogu da verujem da je tu bilo dosta komentara, na primjer, jao, šta se gubi, to su uglavnom klinci pisali, ali ti si to nekako tako šmekirski, da kažem. Veruj mi da ne grešiš. Najviše su me kritikovali, najviše me uvek kritikuju žene, starije. Ali bukvalno žene, čak moje vršnjakinje ili starije. Tu postoji naravno jedan psihološki odgovor na tu celu priču, zato što su nesigurne i nezadovoljne svojim životima, pa nekako na taj način to izbace tu frustraciju. To je njihovo mišljenje, i njihov stav nije moje mišljenje, nije moj doživljaj, mene.
A mene mlađa populacija i generacija baš onako i voli i ceni i poštuje i upoznali su me, nekako me doživljavaju kao da sam njihova. Da, nekako, to sam primetila i mlađe kolege te stvarno baš gotive i dosta si čest gosti u podcastima i svuda, prosto i lepo je pričati s tobom, što sam se sad i ja uverila. Ali evo ja moram te pitam, da li si nekada imala neko neprijatno iskustvo što se medija tiče? Da li si doživjela neku baš neprijatnost koja te onako baš distancirala? Pa ne, zato što svih ovih godina ti se nekako, kako rasteš i sazrevaš, ti nekako naučiš te stvari. Stvarno, kada sam počinjala show biznis i televizija, meni to je nekako bilo nepoznato. Znala sam samo da igram, da pevam, da plešem i tu stranu mog posla. A nekako, ipak, da bi bila celokupna javna ličnost, ti moraš da posjeduješ i te osobine, kako da znaš kad u kom momentu, kako da razgovaraš sa ljudima, kako znači da komuniciraš, kako da nešto prezentuješ. Možda Đole bolje zna da prezentuje nas kao brend, kad nešto najavljuje, neku pesmu ili tako nešto, a ja sam uspela nekako to da uradim na neki drugačiji način, svoj način opet. Ne kažem da je on bolji ili lošiji ili ja bolje ili lošije, nego nekako čini se meni da on to nekako bolje radi. Ali sjajno se nadopunjujete, kako god to je, da. I onda nekako sam i ja naučila kako da pričam, kako da se obraćam, kako da to bude kratko, slatko i tačno. Eto. Da. Evo, ja stvarno... I onda ne dozvolim da me bilo ko, da bude neko, da ne dozvolim, prosto nemaju gde, čime da me ne doživljavam ništa lično više. Posle svih ovih godina ne doživljavam ništa lično. A ako se i nešto desi, onda pokušavam da rešim taj problem. Ili ako se nešto desi da bude neki ili skandal ili neka drama, a ja u to nisam umešana, onda, ili to nije istina, onda ja veoma jasno, glasno umem da kažem, ljudi, argumentovano, ovo nije istina, ovo je laž, to nisam ja, nisam to uradila, nisam to rekla i tako. Ne stojim iza toga. Rekla bih da je to zapravo i sjajan savet za mlađe kolege, kako da se nose sa tim nekim stavom. To se uči, mislim da dok si mlad, mislim da to iskustvo ipak čini. Nekako i prosto moraš da imaš... Znamo šta. Moram da pitam, kako reaguješ, kad smo već kod 90-ih, kako reaguješ na to što su Anabela i Gagi počeli ponovo da rade zajedno? Pa su. Smatraš da je to dobar potez? Pa možda su čak trebali i ranije. I ranije, da, to svi kažu. Da, zato što njih ljudi vole. Imaju dobre pesme. Imaju, da, i mnogo ih voli ljudi, generalno. Tako da oni su ostavili jedan lep trag i postoje generacije ljudi koji su odrasli na njihovoj muzici, kao što ima generacije koje su odrasle na našoj muzici, onda greota. Jeste, slažem se. Evo, nekako ti i Đole ste tolike godine u braku, 21, 2 godine, koliko već, ili tako ti... Ja sam se šokirala kada sam shvatila da vi niste zapravo venčani. Nismo, da. Jel planirate ikad to da uradite? Ne. Znači, vi ste od onih što smatraju da papir apsolutno ne znači ništa. I to je potpuno okej, mislim, da me ljudi ne shvate pogrešno, da ja sad pitam kao Bože niste, nego mislim kao, ja sam zapravo mislila da ste vi stvarno... Da, u braku, da smo to kao imamo, pa meni to stvarno, ni meni ni njemu to ništa ne znači i vidiš da može da se funkcioniše. Apsolutno. Mislim da je potrebno da postoji poštovanje, prvo ljubav, pa onda poštovanje. I evo da te pitam sad pred kraj, ko ti se od mlađe... Izjavila si jednom da mlađe kolege nemaju poštovanje. Nemaju. Jana nam je to isto juče rekla u intervju. Kaže, pevaju naše pesme, a ne znaju ni da se jave kulturno. Sad me zanima, sad ne znam do koga je Jana mislila. Ne znam, da. Ali da li si ti imala neko negativno iskustvo s mlađim kolegama u smislu te neke nepristojnosti i odsustva tog nekog elementarne kulture ili tako nešto? Uvek i pre ove vaše generacije, ovih mlađih generacija sada, uvek su novi ljudi kada stupaju na scenu, su stidljivi. Moraš da razumeš da se i oni plaše kako ćemo mi da reagujemo. Moraš da znaš šta je u njihovoj glavi. Možda oni misle da mi ne znamo ko su oni. Da. Iz tog, pod jedan. Pod dva, i kada uhvate neki malo onako hajp, kad ih udari ona slava u glavu, umeju da se uobrazi, da se ne javljaju nikome, ali i to opravdavam jer kao, kad će ako ne sad, da se uobraze i imaju i zašto, imaju pogrića i stvarno im ne uzimam za zlo i samo pokušavam da tipa budem ja, gdje ja mogu, ja se prva javim, ako me neko iskulira, ja to ne shvatam lično, ja to budem u fazonu, shvatit ćeš.
Da. Mislim, zato što si sve to prošla i nekako razumeš. A majke mi, ja više mislim da se on plaši mene nego što se, znaš, taj fazon mi kao sad bi baš bilo bez veze, pritom prema meni su na početku dosta kolega, raznih kolega, bilo onako dosta onako, nisu bili korektni, nisu bili fair, pa mi je tako nekako kad se setim svojih mladalačkih, tih početničkih dana, bude mi žao i onda ne želim da ja budem baba roga nekim novim klincima. Jesi doživjela da neko od tih kolega koji te nekad gledao, možda zbog, na primjer, ne znam, uplaše se, da si mlad, pa ćeš i pojedeš njihovu slavu. Neće niko mlad da pojede tvoju slavu. Nemojte da se zanosimo sa tim. Svi ljudi koji su u nekom momentu popularni su sa razlogom popularni. To znači da ta publika njih voli da sluša i gleda. Ne može niko nekoga da natera da nekoga sluša, prati i gleda. Znači to, i onda prosto ne razumem zašto bi ti bio ljubomoran na svog kolegu. A ljubomora je generalno samo odraz nesigurnosti, nestabilnosti, nesigurnosti svoje. Eto. Da, to si divno rekla. I evo moram da te pitam za kraj samo da li možemo da očekujemo u nekom narednom periodu, kad god to bilo, da napravite neki koncert, jer zaista imate široku publiku koja voli vaše pesme. Hoće li doći do toga? Ja se stvarno nadam da hoće. Jel bi ti to voljela? Pa voljela bi. Malo bih voljela, malo ne bih voljela, iskreno. Misliš da je velika... Velika organizacija i mislim da tu mora da postoji neka velika podrška, ali ta podrška nekako svih ovih godina izostaje. Da, to... Žao mi je samo da ne bude kasno u nekom momentu, pa posle bude... Ajde, neću da ovako završim ovom temu. Ajde nešto veselo da te pitam. Da li ćeš uskoro ići na odmor, da li ćeš svoje izdvojeno telo da se osunčaš na nekoj od plaža? Mislim i ti, Đole. Vidi, ja tek čekam leto kad bude bilo leto negde idem. Rekao je Đole, jednom prilikom sam pričala s njim da vi odete na more po nekoliko... Ja odem već, jer čim se škola završi, odo ja. Da. Čim uzmemo knjižice, ja. Paljba. Znači imate još jednog školarca, je li tako, kad sad ona završi... Pa čekaj, Adriano će isto sada kad završi, u kom smislu misliš? Ne, mislim, on sad završava srednju školu, je li tako? Ne, vidi. Sin završava gimnaziju pa će da ide na fakultet. A ja ću, kako se zove, Ti ćeš iz dalje. I ja ću sa njim. A ćerka će, kad završi, ona završava 5. ili 6. razred. Bože, da me neko ne... Videla sam ovu gospođu, ali ja nju upoznajem nekako. Ne može sada više ljudi. Onda sam se zamislila. Da, dobro ćemo da se sečemo. Znači, idem na odmor čim krene, čim se završi školska godina. Verujem da jedva čekaš, jer stvarno ste radili punom parom. I tek ću da radim, ne čekam jedva, nego... Iskreno što se mene tiče, ja želim i volim puno da radim. Ja volim kad odemo dole na more da malo više i radimo, a ne Đole stalno kaže, pa daš izbud da se odmaramo. Ja sam ona koja bi i radila kad sam dole, kad već sam tu, kad već... Tako, i kad vas već ljudi traže, hvala Bogu, zašto da ne? Zovu ljudi, a on kaže, ne, možemo mi smo na odmoru. Dajte, možemo. Daj meni telefon. Može. Vesna, ja sam toliko došla, s tobom mnogo mi je drago što sam imala priliku s tobom da počeskam. Nadam se da će se još neki put otvoriti prilika kad prođe neko vreme, ja ću se potruditi da dođem do tebe. Hvala ti još jednom i hvala ti što si bila naš gost. Uskoro neki novi projekat, tako da ćemo imati. I zovi nas ako budete snimali neki spot ili nešto da hajpamo. Imaćemo da kažemo, jer ja volim sa razlogom da se povodom. Tako je, s povodom. Hvala ti puno.